Dobar dan, dobri ljudi. U ovom videu nisam siguran da li vam uopšte treba ovo da gledate, ali nadam se da će bar nekome pomoći, svakako ne košta me previše vremena i truda da ga napravim. Meni bi ovako nešto koristilo da sam mogao vidjeti sa 10 godina, 12, dečija radna snaga, jeftiniji smo i od Srba, bolje. Elem, treba da, u ovom videu ću napraviti, objasniti neku svoju logiku i način izbora i pakovanja alata za posao koji treba da uradim negde na terenu, da kažem. Imam konkretan sad zadatak, treba da pokačem neke police, još neke elemente malo teže u frizerskom salonu. Znači, prva pouka ovog videa da su sve frizerke lude, šalim se, za taj posao, pošto Novi Sad je izmišljen za bajs i ne volim da tražim parking i da se guram, ići ću bajsom pa ću gledati da ponesem alat, ali ne sav iz radionice. I za to, ja kad takve stvari radim, delim alat na tri grupe osnovne. Prvo je ono što znam da mi je neophodno za posao, u ovom slučaju će to biti recimo bušilica. Moram probušiti zidove da bi tiple stavio i okačio nešto. Druga grupa alata su alati za samoodbranu, tako ih zovem, a treća grupa su alati koji lepo je da imam, ako ima mesta, ako stane. Šta su ovi alati za samoodbranu? To je recimo, evo ovo je dobar primjer, ovo je, ne reklamiram, ne prodajem ništa dok nije plaćena reklama, nažalost, Lederman kombinovani alat kao švajcarski nož, ali za majstore. Ima klešta, ima malo turpiju i tako neke stvari koje čak i ako ne očekujem da će mi trebati, pa neću poneti baš posebno, zgodno je da se nađe, nekad me izvuče iz problema i da ne moram da trčim nazad do radionice da uzimam dodatni alat. Tako da ovo je nešto što nosim svaki dan sa sobom u rancu, zajedno sa nešto alata i pumpom za bicikl, tako da to bi recimo bio alat za samoodbranu. Zovem ga za samoodbranu Murphyjev zakon, nisam sujeveran, ali Murphyjev zakon definitivno, ono što ne ponese mi zatreba. I onda ima ta grupa alata koja, verovatno mi neće trebati za ovaj posao, ali ako ne ponesem, treba će mi. Tako da to je druga grupa alata i objasnit ću sve koji su za ovaj posao gde spadaju. I treća grupa alata su alati koji mogu bez njih opušteno, znam da mogu bez njih opušteno, lepo bi bilo ako može stane. To je recimo ovaj dodatak za usisavanje prašine, da ne mora da se drži usisivač, da to ovako mogu sam uraditi, a da ne usvinjim previše. Tako da, to bi bila neka ta podela. A pre nego što počnem, recimo, nulta grupa alata, to bi bili alati za, odnosno oprema za zaštitu. Na prvom mestu naočare. Naočare su, ovo je kutijica koja je tvrda da se ne slome, ne oštete, da mogu da nosim u rancu, a zaštitne naočare su, po meni, bitna stvar, ovo su izgledaju kao providne sunčane, providne sunčane ili dioptrijski za bajs, ali ove su naočare sa staklima koja su napravljena da zaštite od udara kad nešto brzo leti ka vašem oku, da li komadić od zida ili od alata nešto se zalomi, tako da izgleda potpuno onako gikovski, da kažem, na staroslovenskom, ali mislim da, imao sam sreću da naučim na tuđim greškama, pa gledam da to nosim. Lagao bih kad bih rekao da uvek sam radio sa svim zaštitama, nisam, ali isto tako mislim da je pametno učiti na tuđim greškama i da je ovo zgodna stvar, ne osuđujem niko ko ne nosi zaštitu, svako bira sebi i ja sam prvi radio 10 godina bez ikakve zaštite, nisam ni znao da to postoji, da treba. Ali, eto, ako nemate ko da vam kaže, a hoćete na tuđim greškama da naučite, ja bih to preporučio, da uzmete za sebi. Ovo su, možda postavim u opisu videa link, mislim da na superalati.rs sajtu ima da se kupe i naruče. Milwaukeejeve zaštite naočare nisu nemagle, ne znoji se puno, čovek u njima i leti, a dobro radi posao, dobro su stakla. Rukavice. Rukavice su, ne mogu da kažem da su toliko ključne, da ne radim sa brusilicima, tako nešto, za ovaj posao, ali ako se negde posečem,
onda imam posekotinu, moram da brinem da se ne inficira i kad nešto radim posle toga, to može ponovo da se otvori rana i to mi komplikuje život, stvara mi neprijatnosti. I onda to mi nije teško poneti. Zaštitna odeća sa dugačkim rukavima i materijalom koji ne može da se progori ako neki vreo špen odleti u vas ili nešto slično. Dobra ideja, ja je sigurno za ovaj posao neću koristiti, pošto je toplo. Kako kaže ono, radite kako kažem, onako kako ja radim, eto, to svako mora sebe i za sebe da izvaga, ja ne tvrdim da sam savršen, niti da sam savršen primer, to je samo neko moje razmišljanje. Prioriteti, to je bitno, to je zaštitna oprema bez daljnjeg, a jeste dodatno cimanje, da se obuče i pogotovo leti, ne kažem. I sad što se tiče alata, da vidim, za ovaj posao će mi trebati bušilica, treba će mi baterija za bušilicu, ovo je 8 amper časova, puna je, trebalo bi da ProCore 8 amper časova dobijam naravno 10% od svake prodate, samo za mene. Treba će mi za posao i trebalo bi da mi uradi posao jedna ta bez problema, verovatno i sa manjom bih izgurao. Treba će mi tiple. Za ovaj posao sam se odlučio da uzmem ove metalne tiple, koje se, naravno izbuši se rupa, nakucaju se u zid i onda je poželjno nečime, ja imam ovo, malo da ne vrtite odmah šraf, pa da on to izgurava širi, jer neće lepo to uraditi, nego ovime nečim širim ili šrafcigerom ili tako nakucate da se to raširi, uhvati u zidu i onda kada uvrćete šraf onda će biti ok. To bi mi bilo neophodno. Imam ove za koje se buši rupa prečnika 10 mm sa dužim i kraćim šrafovima u zavisnosti od toga koliko debelo će biti to što montiram. Naravno da ne zaboravim poželjno otići na lice mesta, vidjeti šta treba da uradite. Ja u ovom slučaju znam kakav je prostor, ali ne znam konkretno tačno baš kako to izgleda iz ruke samo sa fotografije, tako da negde sam na pola. Možda ću morati da se vratim po alat, ali nije mi daleko, pa onda probat ću iz prve ovako da odem, a u opisu videa ću napisati i u komentaru prvo šta sam zaboravio i šta mi je falilo od alata. Elem, to je jedan set, a uzeo sam ovo što zovem plan B. To mi se pokazalo dobro kad nešto treba da montiram na zid, pošto rupe moraju da budu tačno na određenom razmaku i ako probušite preveliku rupu, odnosno ako se zalomi rupa, bude neki problem, to recimo 3 izbušite dobro, 4. nije baš kako treba, nekad može da se spasi situacija tako što će probušiti malo veći promer, ovo je za 12 mm burgiju, pa ušrafiti jednu veću malo, pomogne, nekad je ok kompromis, umesto da pomerate sve za par santimetara levo, desno, gore, dole. To shvatram sve pod obaveznim alatom, i to za plan B. Treba će mi ovi nasadni ključevi da ušrafim u zavisnosti od veličine za koju se odlučim od ovih šrafova, jel, i tipli, i nešto da to zavrćem time. Treba će mi set burgija za beton, opa, beže. Set burgija za beton, imam od 6, 8, 10 i 12 mm u zavisnosti od toga šta mi zatreba, tako da to bi isto spadalo sve u ono što je neophodno. Treba će mi set tipli i šrafova različitih veličina od 6 do 8 i prateći šrafovi za ove police što montiram, to će ići sa ovim običnim, da kažem, tiplama za zid, ne mora se metalni, nisu toliko teške. I to bi u principu uz čekić bilo ono što mi je neophodno. I tu bih dodao još, treba će mi za te šrafove Pozidriv 2 ili Pozidriv 3 bit, a ovde su mi svi mogući bitovi koje mogu zatrebati, pa to onda nosim sve tako da je preklapanje prve i druge grupe alata i nosač bitova šrafciger. Ali to bi bila recimo grupa neophodnih alata. E sad, ovi alati za samoodbranu, što kažem, rezervna baterija. Mogu da vučem punjač,
ali i punjač me neće spasiti ako crkne baterija, bolje mi je da nosim rezervnu bateriju, jer ako je ne ponesem, onda će mi crći bateriju, morat ću kupujem novu. Murphyjev zakon nikad ne pogreši, tako da ovdje mi je bilo u grupi onih, da kažem, samoodbrambenih alata, rezervna manjeg malo kapaciteta, manje veličine, ali da nosim rezervnu bateriju. Nosim set burgija za drvo, ako treba neka plastika ili drvo da se malo proširi, prilagodi, ili ako ipak se ispostavi da moramo i u gipsu nešto da radimo, ovim ću da to bušim. Imam set burgija za metal, različitih promera, iz istog razloga, ako treba da nešto razbušim, proširim metalno, to bi mi spadalo sve u te samoodbrambene alate koje se nadam da neću morati da koristim, ali da budu, ako zatrebaju, da ima, da bude. Veći šrafciger sa boljom polugom, nosač bitova, ne zauzima puno mesta, mogu ga poneti, a možda mi posluži. Skalpel, nekad tipla neće baš u milimetar da se poravna sa zidom kad je okucavam i onda može lepo da se uradi posao tako što ću skalpelom da odfikarim samo da poravnam sa zidom tiplu i da sve lepo legne. Ne prođe stvari nekad idealno, nekad mora da se malo dovija, tako da ovo je zgodno, isto u toj grupi samoodbrambenih. Treba će mi za, ako bude morao da koristim ove druge burgije, nemam puno stvari da šrafim u drvo, neću nositi manju akumulatorsku, ali ovaj adapter za SDS glavu koji prihvata obične burgije i ovo za zatezanje, to nosim i pošto ne radim neki posao da očekujem više od nekih 10-ak rupa da bušim, nije neophodno da podmazujem burgije, ali kad već vučem sve ovo, volim da ovu mast stavim na kraj burgije, samo zrno graška, kad stavljam u bušilicu, održava sve da bude lepo podmazano, da lepo radi. To je ok varijanta, nije teško za poneti. Bitna stvar koju sam za malo zaboravio. Vaser vaga će mi trebati i santimetar, a olovke imam u rancu, tako da ovo bi išlo u onu grupu što je neophodna da se spakuje. I sad ovo sve bi trebalo bez problema da mi stane u ranac, uključujući i vaser vagu. Dosta mi je velik ranac. Ovo pravi Protektor u Novom Sadu. Nije plaćena reklama, ali svaka preporuka. Jedini ranac koji mi je izdržao više od par godina, a pošto ovakve stvari vučem u njemu, zbog toga je to impresivno i baš sam zadovoljan. Šta sam hteo još reći? To je u principu to, olovke imam u rancu već. Upisat ću u prvom komentaru videa šta sam zaboravio, šta mi je falilo za ovaj posao, sigurno će nešto desiti, ja neću moći da ga objavim prije nego što završim posao, pa neću stići, pa onda ne možete da mi kažete. Da, na BuyGremlin forumu, buygremlin.net, možete da za 4-5 minuta registrujete nalog, upišete mail, korisničko ime, koju lozinku hoćete i na mail vam stigne potvrda da potvrdite da ste se registrovali. Taj deo je neophodan zbog toga što ima puno ovih botova što spamuju i ljudi koji postavljaju reklame za svakakve gluposti na forumima, ne znam, valjda ima neke zarade od toga. Uglavnom to je neka vrsta zaštite, a na forumu za sva pitanja, komentare, bolje je puno od YouTube-a. Na YouTube-u mi se desi da par meseci ne vidim komentar, čak i ako nema nikakvih psovki ili linkova postavljenih. Ne vidim razlog zašto YouTube to sklonio, pa mi se pojavi posle mesec, 2 dana, onako da nekad vidim to, jako loše barata sa komentarima YouTube, tako da forum je u tom smislu bolje rješenje, buygremlin.net, sajt mi je buygremlin.com, forum je .net. To nemojte zaboraviti like, share, subscribe, naravno. Ako hoćete i možete da odvojite novac da pomognete moj rad, na Patreonu možete podržati moj rad, patreon.com/buygremlin isto. To ne može da mi pomogne da pravim više videa, naravno će imati toliko
para da ne moram da idem na posao, ali može da mi pomogne da pravim kvalitetnije videe, da uzmem bolju kameru koja ima ekran da mogu da vidim šta je u kadru i tako neke stvari. Tako da može da pomogne za kvalitet da svima bude kvalitetnije. Ne nudim ništa na Patreonu ljudima koji plaćaju što ne može besplatno da se vidi, tako da u tom smislu jedino što dobijate je, eto, dobra energija i da pomognete da nešto što u velikom broju ljudi koristi bude još bolje. To je neka vrsta solidarnosti, mada pomažete direktno meni, ali kako da kažem, mislim da ovo što radim pomaže većem broju ljudi i da je dobra stvar i to gledat ću da nastavim, samo bih voleo da povećam malo kvalitet toga što radim i da olakšam sebi to što radim, tako da. Sad za ovo pakovanje, ono što mi je bila dilema, ovaj alat za, verovatno, mislim, mogu bez njega opušteno, nek brišu, nek usisavaju, šalim se, bit će ko drži sivač, ali ovo mi je bisaga u kojoj ću da nosim sve i u ovoj bisagi obično vučem sav alat. Tu staju oba ova čuda, tako da mogu poneti jedno i drugo, a ovo sve ostalo će da stane u ranac, pošto je solidan, dosta velik, tako da poneću sve ovo što sam ovde stavio i vidjet ću šta sam još zaboravio, šta mi fali. To je ceo video, šta mi fali. Pozdravljam vas i vidimo se u nekom drugom videu. Ćao!